Dobar dan svim prisutnima, uvaženim direktorima, rukovodiocima naših porodilišta. Kad god sam u ovakvom okruženju i u ovakvom ambijentu gde se rađaju deca, gde dobijamo nove živote, to ne možete da se ne osjećate lepo. I razgovarali smo malo pre nego što smo došli ovde da vam se obratimo o važnosti ove akcije koja postoji od 2017. godine, odlična je, zaista odlična, iz više aspekata, ne samo što se skupe neka sredstva koja direktno idu za porodilišta, nego zbog i same činjenice što ljudi kada parkiraju znaju gde će taj novac dođe i pokušat ćemo da za sledeću godinu, pošto je to negde progresivno raslo, koliko sam shvatio, od 2017. sa 9 parking mesta došli smo sad na 24 i došli su do nekih 5 miliona dinara koji se rasporede na 4 porodilišta. Sledeće godine ideja da u najmanju ruku dupliramo ta sredstva, onda će naravno oni kupovati opremu koja je njima neophodna, ako ne i više od duplo, jer možemo da obeležimo na mnogim parkinzima širom grada, da ljudi tačno znaju gde, kada staju, da njihov novac direktno ide upravo, verovatno i na najvažnije mesto na svetu, gde je tamo, pa tamo gde se rađaju deca. I sa te strane mislim da ćemo to da, nema šta da mislimo, radit ćemo sigurno. Razgovarali smo i što se tiče problema ovde ispred u ovoj ulici koja je takva kakva jeste, jer se nalazi na lokaciji koja je frekventna, a opet sa druge strane automobili koji prolaze ne mogu drugačije da dođu sa zelenog venca do srpskih vladara, a dete kada se uvozi u kola, ono mora da se iznese pravo s ulaza, ne možete da šetate. I pošto puno izbora nemamo zbog gabarita ulice i zbog prostora koji se nalazi, sada sam im rekao da ćemo već od sutra, presutra poslati ovde jednu ekipu belih koji će stalno da stoji, pa oni koji zloupotrebljavaju tu zadržavanje, a ne moraju da stanu, to više neće raditi, jer smo se za to odlučili na nekoliko lokacija u gradu, koje su, ajde da kažemo, kritične i zahvaljujući kojima se stvaraju gužve u mnogim delovima grada, jer samo da kupim cigare na 30 sekundi, ali to samo napravi daleko veću štetu i kapilarno se proširi gužva. Ovde posebno iz važnosti koje ima ovo porodilište, a onda i Resavska ulica, razgovarali smo vezano za drugo naše porodilište, imamo problem u Resavskoj gde je još manje mesta, to jest kad se jedna traka zatvori, onda niko ne može prođe. Tako da ćemo gledati da na sve načine, ne samo porodilišta, nego gde god nam se nalaze bolnice, gde god su na ta kritična mesta, postavljamo naše ekipe koje će tu biti stalno i na taj način one nesavesne Beograđane ili vozače koji, eto, pa ovde kažu svako staje, pa da stanemo i mi. Pa da, ne, ali ovde treba da stane samo onaj koji dovozi i odvozi dete, koji dovozi ženu na porođaj, koji ima potrebu da stane zbog bolnice, to je klinike koju treba da poseti. Tako da smo se i to od sad dogovorili i ja to mislim da je dobro što smo se danas sreli na kraju krajeva, jer nekada treba i neko da vam kaže koliko god da smo znali za ovo i ja sam pre mesec dana dao nalog da krenemo po raznim mestima po gradu, da postavljamo naše ekipe belih iz ovog razloga. Eto, sad da nisam ovde došao, vjerojatno bi zaboravio na Narodni front ili bi se setio za, ne znam, par meseci. I zato je dobro. Za Resavsku, verovatno, eto, ne bih ni da niste rekli. Tako da ćemo to da uradimo i trudit ćemo se na sve moguće načine, da sada ne ponavljam ono što je već rečeno pre mene, mislim da politika svake normalne države mora da bude politika pospešivanja nataliteta, pošto je to danas najveći problem čitave Evrope, ne mogu da kažem sveta, pošto imate delova sveta gde nije, ali Evrope da, Evrope izumire, nažalost, a i mi imamo taj ozbiljan problem, tako da o tome moramo da vodimo račune i o tome moramo da svako od nas na bilo kom nivou društva i vlasti na kojoj se nalazi mora o tome da vodi računa i da da neki svoj doprinos.